dobrodošli za moje klip, ovdje Serbian Gamer i danas ćemo napraviti prvi oklop, a to je da ne bi trošio metala, svi uzet ću ovaj 7 ingot i poređat ću ih ovako i dobit ću iron legs. Napravit ću patofne i drugo neću dirat. Drugo neću da diram, jer mi treba na kraju metal, sada kako obući, jer moj drug nije znao, a zove se Dejan, nije znao kako da obuče ovo, tako da evo, prilike da vidi kako da obuče, znači držite shift i samo stisnete na to delo i eto. Puno komplikovano, ja kažem. Znači, obuko sam marmor. Ja ne mogu da verujem. Ovako, napravio sam i kramp. Znači, napravio sam kramp. Joj, kramp je duplo brži. Tako, kameni kramp. I duplo trajno kameni deveni kramp. Tako da, evo, i prilike do vidu oni kako to ide. Evo, ako samo da siđem je dole. Kad si dole sve će lagano. Ajde bre, si lazi dole, ja sam crko gladan. Stišao sam. Vidite kako to piče. Sad sa tim mogu i kopam i dijamanti i svi svašta. A meni je cilj u epizodi da dođem do bedroka. Kad dođem do bedroka i tu ću stanem. Znači strašno. Dok budem naišao na bedrok će bude ekstra. Što mi učinili i to bedrok? Zašto je tako mračno? Nije bedrock. Ako sam ja da nabavim negdje hrane, ne znam da li je to bila dobra ideja. Ići ću u lov van kamera pa ću pa ću da nabavim hrane. Sad treba vreme. Gospodine, uskoro možda ću otvoriti server, ali nije skorije, pošto trebam prvo da ga napravim. Znači kad ga budem napravio bit će sve okej. Prvo ću... Šta je ovo? Tozla? Tozla je tu. Tozla zlato može samo da se kopa metalnim krampom. Eto vidite. I koristi od metalnog krampa. Bedrock, stigao sam do bedrocka, tu prekidam. Stvarno se neću još. Prerano mi je za kidanje. Stigao sam do bedrocka, onda ću da krenemo da odem da tu to kopam. Šta mi fali? Joj, kad bi još naišao na dijamant. Joj, šta će tu za mene? Samo da ne bude lava na ideo na zemlju. Zašto? Param. Ovdje nema ničega. Ima jednog laga. Tu ima lag. Naravno. A ovdje ću da prekinem video. Sam naišao na bedrock, tako da se vidimo u sljedećem. Ćao.